Most na obilaznici oko Čačka neće biti osposobljen za saobraćaj tokom trajanja sabora Trubača u Guči, tako da će sva vozila kojima putnici krenu na tu manifestaciju morati da prođe kroz grad. Redonačanik Čačka Milun Todorović najavio je prošle nedelje da će postavljanje betonske ploče na konstrukciju mosta saobraćaj moći da se odvija na izbranično jednom saobraćajnom trakom, ali se ispostavilo da to rešenje nije moguće iz bezbednostnih razloga. Na sastanku koji je u petak 5. augusta ove godine gdje Čačka imala sa menadžmentom javnog preduzeća Putevi Srbije, razmatran je najavljena mogućnost da se u vreme trajanja sabora Trubača Guče u periodu od 10. do 15. augusta Most na zapadu je Moravi koji je izgrađen pre 40 godina i koji je trenutno u rekonstrukciji delivično da sposobi za putnički saobraćaj. Predstavnici javnog preduzeća Putevi Srbije obavestili su gradonačelnika da je s obzirom na trenutno stanje mosta i već započetih radova na rekonstrukciji i ojačanju konstrukcije preusmeravanje saobraćaja preko mosta ekstremno visokog stepena rizika, kao i da ne postoji način da se obezbedi odgovarajući stepen bezvednosti saobraćaja, kako putničkog, tako i pešačkog. Shodno tome, do završetka radova na rekonstrukciji mosta na Zapadnoj Moravi, most se neće koristiti, a saobraćaj će se odvijati utvrđenom trasom. Nakon završetka radova na rekonstrukciji mosta, pristupit će se stanaci ulica Nikola Tesla, braće Kovačević i Crvene armije, na koje je trenutno preusmaren saobraćaj, navodi se u današnjem saopštenju kabineta gradonačelnika Čačka. Podsjetivo, tokom nedavne posete Čačku podpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović izjavila je da se nada da će radovi na rekonstrukciji mosta preko Zapadne Morove biti završeni do 20. augusta, a direktor puteva Srbije Zoran Drobnjak navajao da je most morao da se zatvori za saobraćaj jer se nalazi u veoma lošem stanju. Obećao je da će se u gradu sanirati sva oštećenja na putu koja budu nastala zbog preusmeravanja saobraćaja na gradske ulice.